Адвентски викенд у Будимпешти за само 389 куна или jednodnevni адвентски излет на језерима Коруште за само 199 куна. Скијање на Похорју, три полупансиона за двоје у хотелу Смогавц или опуштање у велнесу Radisson Blue Resort у Сплиту уз два ноћења с доручком за двоје. Црно јаје најбоља путовања дајте.